Poštovani gledalci, svi vi koji nas pratite i gledate širom planete, dobro vam veče. Vreme je rezervisano za vašu omiljenu emisiju koja nosi naziv Ispuni mi želju. I večeras ćemo ispunjavati vaše želje, i večeras ćemo se družiti, slušati sjajnu muziku i uživati u fantastičnim gostima. Zaista dobro raspoloženje će vladati ovdje u našem studiju, a pre svega zbog vas i zarad vašeg dobrog raspoloženja mi smo ovdje svakog ponedeljka od 20 časova i to uživo. 3 sjajna gosta večeras, nastavljamo ciklus fantastičnih gostiju, tako će biti večeras, kao što rekoh malo čas, i da ja ne dužim puno, nego odmah na početku da kažem samo da ćemo večeras imati lepe nagrade. Za nagrade se pobrinuo hotel Božić koji se nalazi na obali Dunava u Beški, fantastičan hotel Božić, pozdravljamo sve zaposlene, nešto kasnije i o tome, a kao što rekoh, za dobru atmosferu će biti moji gosti zaduženi. Moje ime je Mirko Pučijašić i večeras će biti vaš domaćin. Kažu da velike istinske zvezde je zaista teško dovesti u live emisije. Ja kažem da to uopšte nije istina i da nema veze sa istinom, zato što je dokaz tu. Meni je veliko zadovoljstvo što će se večeras sa nama i sa vama družiti fantastična, neodoljiva žena koja dugi niz godina pleni svojim šarmom, glasom, velikim hitovima, Marta Savić. Marta, dobroveče, dobro mi došla, hoćeš da mi se pridružiš? Hoću, naravno. Poštovanje, evo ovako. Dobroveče, dobrodošla. Bolje vas našla, pozdrav tebi, pozdrav celoj ovoj novoj mladoj ekipi i vašoj televiziji, naravno svim gledalcima. Prvi utisci, kako je ovdje kod nas? Prelepo, mnogo lepo. Mislim, kad god ti mene pozoveš, ja znam da će biti lepo. Pre svega ti si dobar domaćin, znači potrudio si se da sve bude na svom mestu kao što i jeste i drago mi je. Hvala na ovim lepim rečima. Rekoh ja kada sam te najavljivao, neki tvoji kolege kažu velike zvezde je zaista teško dovesti u emisije koje se emituju uživo. Nije istina. Pa ne znam, to moraš da pitaš te koji to kažu. Dokaz je ovdje pored mene. Pa ja pre svega sam tvoja prijateljica i ne mogu da te odbijem, pogotovo što si počeo ovu novu emisiju i iz poštovanja prema tebi, a drugo, smatram da je možda i moment da, eto, družimo se malo i uživo. Tako je, tako je. Kaže jedna od tvojih pesama sa novog albuma Zlatom zlatila, pa da ti nama tvojom pesmom i tim fantastičnim nazivom pozlatiš ovaj studij, može? Evo, hoću, neka bude tako. Izvoli, uživajte.